Neverovatno. Znači, to je neverovatno. To je fenomen. Na svim kanalima i tako. To je fenomen. Kaže mi ti kad si to prihvatila, jesi ti, uopšte, jesi mogla da pomisliš da će to postati takav? Ne, ma ni slučajno, niko od nas to nije... Emilija. Nije razmišljao to. Emilija. Da, Emilija. Ja sam bila jako mlada za tu ulogu. Da. U smislu da imam toliku decu. Jer ja sam tada imala nekih 37 godina, tako, 37. A igrala sam majku Borisu Komnenicu, drago naša, pokojnom kolegi, koji je samo 8 godina mlađi od mene. Pa to im se dopalo, pa sam posle odmah i u pozorištu mu igrala majku. Ja sam se inače uvek divila načinima koji ti radiš. Sad te nešto gledam i razmišljam. U životu s tobom nisam snimila ni jedan kadar. Ne. Nisam snimila. I ja moram sad da sednem pored tebe. Odmah izvoli. Da, prosto da mi se i to desi u životu. Krajnje emotivno. Sad smo mi u kadru. Da, da. Eto, meni to znam. Da, slikujem. Slikujem, da. I ovo ću ja sada da uzmem i stalno ću da puštam u svi Pusti brigu. Nedelja u 13.